Prvo moram da vam čestitam na dobroj igri. Postavili ste dobru igru, niste se branili onako klasično kako se većina ekipa ovde brani. Pokušavali da ugrozite gol, ali ipak Radnički je zasluženo dobio. Hvala prvo na čestitke što se tiče ekipe. Mi smo dobro stajali svih 90 minuta. Desila se situacija iz jednog kiksa gde nismo izašli na blok. Smatram da je Radnički ima veću želju i da je zasluženo pobedio. Na neki način Radnički treba da ima kontinuitet u razvoju ovog grada, da na neki način se vrati tamo gde mu je mesto, a to je sigurno druga liga ili prva Telekom liga, i ja im želim sve najljepše u daljem takmičenju.